Sada je sve jasno. Zadrugari su sinoć glasali u nominacijama, birali između Maje Marinković i Marka Njuševića, Janjuš. Imam dobar odnos i sa Janjušem i sa Majem, sa njim malo bolje, ali eto i sa njom u prolazu ovaj par reči. Njihov odnos, šta znam, već smatram da je bolje što nisu zajedno. Maja je ušla u odnos sa Čorbom, mislim da je prija. Čula sam da je Đedović rekao da ide u pub da pravi Janjuša ljubomornim. Mislim da treba da nastave, možda da ne bude na ovaj način kao što smo videli na klipovima, ali ovaj bože moj. Što se tiče Janjuša, zanimljiv stvarno, od kad nije sa njom, bolje i opuštenije, zabavniji. Imamo dosta tema, dosta je drugačiji, bolje da bude ovako, da se osame, nego da bude zajedno. Šalje Maju, rekla je Maja Marković. Ja sam gledao svoje posle priče, ali mislim da najbolje što se desilo za njih je ovaj rastanak. Što se Maje tiče, nije da se družimo, znamo se spolja, bili smo u istom društvu, to što radiš sa Čorbom je tvoja stvar. Taj snimak sve to može drugačije, ne mora to toliko transparentno, ja radim i gore stvari, nije ću da ti stajem na muku. Žensko si, može to drugačije što se tiče Janjuša od prvog dana od kada je došao, sa njim sam u dobrim odnosima. Pričao mi je dosta stvari i pre nego što je došla Maja, sve što mi je ispričao to se desilo, nije ljut ni na Maju ni na Čorbu, nego na sebe. On je najbolji sam, solo igrač da baca fore, tako da ću naravno nominovati Maju. Kruna, ne sekiraj se, čuvam ti tatu, rekao je Stefan Šebez. Ono što sam zapazila, verujem joj, od kad je Stanija ušla, od tog trenutka se Maja promenjala da ide dalje, kao da je otvorila mozak, kao što znamo da je ona njen mentor, ona bi voljela da bude Stanija, samo što se ona odlučila na ovaj korak, ali to sam ja primetila. Za mene je ovo Maja iz Zadruge 2, uzela je model ponašanja, uzor je Stanija, a izgledom na moju Anči. Komentarisali smo i u dvojici je bila zgodna, ostalo neću da komentarišem, nisam kompetentna da palamudim. Što se tiče Janjuša, ove godine imamo odnos kao u kecu. Rekla sam mu da treba da nastavi ovako, imaju neke šale koje mi se baš sviđaju. Mene nikada nije tako sprdao, najviše kada je sam sa sobom. Bliže sam sa Janjušem, sa Majom sam okej, zato ostavljam njega, rekla je mator.